nekad su ljudi puno više pazili šta će reći i bilo je sramota svačega. Jer u životu te mora nekad nečega biti sramota. Nema veze. Da li tvojom voljom, da li nečijom i šta ja znam, ali toga više sve manje ima, znači sve više su ljudi tu demokratiju i to shvatili i tu više nema ništa da je neugodno, nelagodno, sramota, ništa. Evo danas me zove neki Ređa iz Bosne da mu dam ovu kompaniju za internet, za kanale. Kaže on meni, ja ću ovu sad kontam kompaniju zajebat za $600, ja njima neću platiti, hoću kod tebe. Pa šta hoš i mene rekao zajebat sada, rekao mada ja ne dajem ništa, samo solarno plaćanje, iako je oblačno. Ne, ja ću sve plat, kaže i tako, pa normalno daš mislim se plat, vidim s kim pričam. Kaže neću ja njima da platim pa dobro, što sad to meni imaš govoriti, ništa njega nije sramota sad zajebat kompaniju za $600, okej, ali jebote, ne možeš tako, mislim se, haj dobro, zajebi dado mu ja, eno ga zove, sad tamo se čeka šta je najveća šega, to ne možeš vjerovati, evo mi poruke na telefonu od Kineza, kaže, tvoj prijatelj, kaže, Rizvo, ma nije rekao Rizvo, Ređa, jebote, Kinez, ne znaš pročitati, ako nešto barem pitaj, speluj. Kaže, u toj zgradi, kaže, ima jedan takav isti, kaže, ali nije isti broj apartmana, pa mi sada vršimo investigation. Isto, kaže, našoj kompaniji duguje lovu. Aj, rekao, u pičku, rekao, Ređe, kome sve ne duguje, mislim se, kaže, provjerit ćemo, pa kao navodno meni će javiti. Haj, dobro. Druga stvar ti je, zove Talijan neki, ja mu nabavljao neke Viagre ovako za keš, $15 jedna Viagra. Kažem ja njemu, rekao, slušaj, rekao, ne može te pomoći Viagra. Ti imaš kredita, ti se uvalio u pičku maternu, rekao, tebi to ne može pomoći. Nije to, pa vidiš rekao da kokozi koji nemaju kredita, nemaju ništa, samo oni mogu imati seks. Kako što ti imaš kredite, duguješ Bogu ocu, ja da dugujem neko $20, bola ne bi spavao, a istino sam slabo spavao, a ne dugujem. Ha jebote led, pa rekao, ne možeš. I haj dobro nabavim ja njemu, ali nemoj rekao ovo piješ jednu, nemoj se rekao zajebavat. Ne radi to tako, odo ja 3, odmah $45 i odo. Nabavio sam štap, ne može to rekao tako, to ti samo misliš, a rekao, ne bi ti ja preporučio Viagru, možeš ti rekao druge probleme. I to bilo četvrtak, zove on u petak mene na telefon, ja vidim, Robert. Kaže, Robert, šta je rekao, bolan, sad nisi valjda to pojeo? Ma nisam, kaže, trebaju mi, kad budeš u ponedjeljak da se vidimo, bogat koliko su one, kaže, antibaby pilule za čerku. O majko moja, pa to ti je sve, pa jebote Bog, što je normalno, ništa više ljude nije sramota, sve to normalno pita, to on za čerku pita. Pa nek ona negdje pita, mislim se i tako. Joj, jesu ovaj svijet postao, majko moja. Onda ova neka Mađarca, instalirao ja njoj kanale, znaš, ove kanadske, američke, ima tu normalno, gdje danas moći nešto da nema adult kanala. I, kaže Mađarca, prošlo 2 dana, a negdje nisam imao vremena, nisam gledao neke naše serije, gledao na našim kanalima, a joj, ovdje nema gužve, malo snijega napadalo, odmah frka. Zove mene ona Mađarca, Sanš, zove neka žena, kaže, aj parkiraj mjesto mene. Neki babaš, ajde sad ćemo za babašom. I zove ona Saš, rekao, ok, how are you today? Kaže ona, my adult channel is not working. A majko moja, pa to žene zovu, kaže, ne rade joj adult kanale. A ne znam, rekao ja njoj, rekao, sad ću prever, pa što nazvati sada. I ja ti kućka stvarno ne rade nešto, te ja zovi ovoga, sad će nešto iskočilo, mijenja se dio, jer taj što radi, ja to ne radim. On većinom, nema ljud nikakvi, samo svega je tu, ćeš bolan, šta ti je ba žena 50 godina, ona, no mislim se gledaj, ali eto dobro, sad moraš mi pitat, ali i tako ti je sve, svaki dan ti moraš za druge ljude crveniti, dosta ti je što se nekad za sebe zacrveni, sad moraš i za druge, non stop biti crven, možda sam sad malo kad sam imao sinoć temperaturu, da neko ne pomisli da sam nešto uradio. Oh my god, evo te Kanadžanka. I ona s crvenom jaknom. Gracias, vidimo što će, thank you. This morning when I came over, I pulled in there and I didn't realize
it hadn't been plowed, right? Oh, yeah, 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 I The snow see. was like up to here, so I Yeah. got stuck. So the neighbors Yeah. over here I understand. I had was shovels, okay. and were kind enough, so we dug it out, so you're Yeah. getting a clear spot. Remember to me once, I remember. Yeah, okay, have a nice day. Naši Kanađani, oni su usamljeni, pa sad ona, kako joj je ovaj zatrpo auto, sad bi tu s tobom pričala, jebote, davila te. A šta će jedni ljudi usamljeni, pa bolje i o snijegu pričat nego o ničemu, jebi ga, kad već ne pričaš o seksu, pričaj o snijegu. Jebi ga. Majko moja. Možeš izaći, ona sad gleda da ne udari ozada u malo snijega. To ti je tako da ljudi više nemaju ni sekunde, ono, ne crvene se. Možda ima protiv tog crvenula nešto, morat ću vidjeti u apoteci kad odem, kad budem ovima nabavljao Viagru i ove anti-baby pilule. Pa ću pitati, jebo mater, ako ima i zato što nema za crvenulo, šta? Ajde, evo, parkirao sam treba mi vode, žedan sam. I evo snijega, ako mi izađem odavde, imat ću ove mater Kanađanke. Aj, čao.